Jedna duga lopta Brnovića po levoj strani ka, ka Zlatku Vujoviću. Gdje sam učinio lažnjak i onda sam centrirao opet, je li ima tamo koga nema, ja sam očekivao da će neko biti. Pomislim, Bože, šta bih dao da meni sada lopta dođe. Prebacio sam na drugu stativu. Ta finta i taj prijem lopte meni apsolutno uspeva ono kako želim. Martin Vasquez naravno odlazi. Kažu mnogi da otišu po novine. Od 100 igrača mislim da bi 99 u onom trenutku bi šutnulo iz prve, pa... Proklizava i ja ostajem praktično oči oči sa zubi za retom. Ako ga je nakon prvog gola mrzelo pola Španije, onda ga je nakon drugog definitivno mrzelo celo Iberijsko poluostrvo. To je bilo pitanje ko će da šutira, bio Dejan Savićević, bio je Safi Sušić, bio sam ja, ali sam, kako sam namestio loptu, rekao sam, ne dirajte, pustite me. Tako da su, iako su oni bili tu okolo, znalo se da ću ja da šutiram. Znao sam onog momenta kad sam je šutnuo, kad sam pogledao da lopta prelazi, živi zid, znao sam da će završiti greši.